Nije zanimalo. Tu ima jedan detalj, ovako mislim da će vaše gledalce zanimati. Oni su proveli 2 mjeseca u vezi ubistva Đurekovića, dokazujući, teza je bila da je Krunoslav Prates, naš agent, koji je već osuđen zbog toga, na 2 doživotnu robiju, da je taj Krunoslav Prates držao ključ od garaže u kojoj je bila štamparija i u kojoj je Đureković štampao navodno svoje knjige. E, taj Krunoslav Prates je bio agent i on je uzeo taj ključ jedan, narezao ili nije narezao, to će sada vidite, i predao Josipu Perkoviću. A Josip Perković predao ubicama, a ubice došle u Wolfhardhausen, otključali garažu, ušli unutra i čekali da Đureković uđe. I sada je tu bilo 25 eksperata. Da li je ključ narezan, da li je dao original, Nemci ko Nemci, mlate praznu slabu, ošto je Đureković se spominje. Da li je brava ovakva, da li je brava onakva, ne znam, a da li je on predao ključ Perkoviću na ovakav način ili da li je to sve, eksperti za brava su došli. Poenta, zašto sam mu rekao? Zato što ne možete da poverujete da im niko ne objasni, ne postoji običan beogradski džeparoš koji će ući u stan znajući da ćete vi da dođete u nje. Prvo, ova operacija se vodila na taj način da su izvršioci operacije znali da neko zna da oni idu tamo. I znači sad oni treba da uđu tamo i da sede kao u kavezu. Oni su bili znači, zamislite da je došla policija. Jer mi smo znali u neku ocinkariju i tako. Znači, nijedan lopov neće, ako je ušao, obio stan, pa ukrao, pa beži. A oni govore, oni su ušli u stan i čekali u zastavu. Nije istina. Oni i nisu hteli da slušaju. Znači, kako je bilo? Oni su, momci koji su radili operaciju, oni su došli i izvideli teren. I rekli su, čekaj ga jedan dan, nema ga. Čekaj ga drugi dan, nema ga. Đureković ne dolazi. I onda se namislila ta nedelja. Nedelja kad je on došao ili išao sa tom nekom švalerkom, klinkom, nekom prostitutkom. Išao na roštiljanje, kako on kaže. I sada, o čemu se radi? Oni su imali ključ. Oni, što kaže Giška, nismo mi ludi da uđemo, ste ludi. No, to na glupost bila. I oni su se rasporedili, ovde su sedeli Tapi i još jedan čovek sa tim autom koji su imali zatak da osmatraju da li će Đureković da dođe sa kolima iz ovog pravca. I oni se tamo buljili, a ovaj dolazi iza leđa. I oni čekaju samo znak, ono, tu, da im kaže da, mislim, bili su kupili bile one male motore, one stanice, igračkice. A Giška i ekipa su se skoncentrisali u jednom parkiću, odakle se vidi ulaz u tu garažu. I tu se neka deca igraju, neko šeta kera i tako dalje. I ništa ne bi se dogodilo da Giška se nije okrenuo i kaže, pa evo ga, prođe pored nas. On prođe, kaže, pored nas. Oni tamo gledaju još uvek u onaj pravac, Tapi je bio u tom auto, slikar je tako. I kaže, on prođe pored nas. I šta se događa? Đureković svojim ličnim ključem otvara bravu, ulazi tamo i vuc, momci uđu i završe taj posao. I kad su završili taj posao, oni zaključaju garažu i uzmu ključ. Znači, sada naša služba raspolaže sa 2 ključa. Dokaz da nismo koristili uopšte ključe, što bi uzeli ovaj ključ. I to Nemcima nikako nije bilo jasno. Eto, to je interesantan bio taj detalj kad je Giška samo